Danas ćemo spremati špansku pitu. Brzo i lako se sprema, treba vam malo sastojaka, mnogi je vole, a deca pogotovo. U čini usipajte 2 čaše brašna. To su čaše od 2 decilitra i koristit ćemo ih kao meru. Sipajte 1 prašak za pecivo, malo soli po želji, pomešajte suve sastojke. Dodajte malo začina, ja sam dodala origana, možete bosiljak ili peršun. Umutite 1 jaje, sipajte 1 čašu jogurta, to je 2 decilitra, pola čaše ulja, jaje koje smo umutili i zatim ovu smesu lepo izmešajte kašikom. Dvesta grama seckane šunke, 200 grama belog sira, ja sam uzela na pijaci domaći kravlji sir. Izmrvite ga malo. Zatim ponovo promešajte smesu. U špansku pitu uvek na kraju dodam 2 jaja jer mi onda puno lepše boje. Rumena je i žuta. Važan je redosled pri pravljenju bilo čega, spremanju. Nije to baš tako jednostavno i svejedno. Smesa koju dobijete je ređa. Nemojte da vam bude gusta. U pripremljen pleh, prekriven papirom za pečenje, sipajte ovu smesu i lepo je rasporedite. Ja sam odozgo posula još malo origana i ukrasila sam je kečapom jer dobije jako lepe šare i rumenu boju pri pečenju. Rernu smo uključili još na početku pripreme na 200 stepeni. Španska pita se ispekla, vruća je. Pokrećemo je malo krpom da odmori. Posle nekih 10 minuta stavljamo je na dasku, skidamo lagano ovaj papir, možete je seći kako želite i poslužiti kako želite. Evo ja sam dodala još malo kečapa. Secite na trouglove, kocke, kako se vama dopada. Evo kako izgleda, mekana je i sočna. Prijatno, uživajte i zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinja na raskršću.